mamada. Dobra aí, ó. Mi smo u Zrenjaninu. Šta bebo? Ja jedem. Pa? Ne može. Kako je Lazar? Nije htio da se svita gde je Lazar. Tu je. Na autobuske stanici je Lazar, on meni šta je? Pri svim ljudima. Šta je? Aja. Pusti nas, ba. Ma pustit ću te, Lazar, ja s Ivom idemo s oko banju na leto. Ti ostaješ kući. Pa. I zdravo, pa. I lepši za mene. Da li ja samo imam? I, nemaš neki, daj. Ajde, koji crveni ne izaći, neću da vidimo. Može. Može. Može, može, da pa ne dođe niti tako. Nećemo se skratiti šta je. Ja ne znam, kuda oni idu biciklovima na minus 5? Ne, ozbiljno. Čekaj, pomisla da vodim ti. Šta? Zvoli bi se. Ne mi je klizavo, em sve. Ne, padno zadnji auto. Andrej, opriseš se. Už pogotovo kad vidim one babi i dede, oni u 100 godina oni vodim ti. Ko je ovaj tije? To ti je hladno svuda, to ti je hladno na rukama, na nogama, na... Ovdje u mojej ulici je najklizavije. Nemam te verujem da obi je ovo. A zna zašto je otišao, zbog čega je otišao. Tera pravdu. Pa jes, on uvijek tera nešto. Uvijek mu nešto nije potama. Uvijek će čovjek to trpiti. Nikola mi je, ali kao i ti što misliš, biti sve gore. Pa nego šta? On će biti mator od Andrija. Nego šta će? Biće kone njegov deda. Neće niko se njih teći. Ojmo, ojmo. Stvari! Ovo bi! Ustila. Dok baba izađe prođe kateo pa. Ođe konjel! Ej, Kirov! Ej! Ej, Kirov! A, kese da ponesete, ništa, samo sa ti. U moju! Gle, ništa neće da mi... Ovo je kabano! Ej! Astra i Bozdo, tu su! Ja vidite, dede, ovo stije! Ej, bre! Ovo stije! Astra, bre! Ej! Sad su srećni! Da ste, a? Gledaj šta je Kira uradila. Pa, igam. Zdravo, Astra. Astra, bravo! Ej! Alo! To ti tako i treba.